Simba je dobio novi dom. Ponosan sam. Prošao je ovaj odvratan dan. Tu noć je tu kod mene baš u kutiji i umro mačak. Oni bi hteli u geng, ali za geng mora se cimaš. Zvala me komšinica u pola noći. Idem da udomim mače. Zato što mnogo volim mačke. Ja ne znam ni kako ću da je čuvam ni noćas, ali idem da ga udomim. Simba. Simba. Alo, drži ovo. Šta treba da ti drži? Okreni. Daj njoj, please. Ima. Ovako. Ljudi, trenutno je... ugašen je, da. Pola tri je noću možda. Ovo je... zato se ne derem zbog njega. Ovo je Simba. Dve devojke koje se nalaze iza kamere, debilke, su me zvale u jedan, kad sam ja već treba da legem da spavam, i rekli da hoćeš mače, jer sam ja izrazio želju ranije da volim mače i da bi volio da imam neko mače. I ja, brate, nisam mogao da kažem ne. Tako da, ljudi, od danas ja imam Simbu. Simba spava i sada nemam ništa, nemam onaj pesak za mačke, nemam ništa. Sad ćemo Simbu da smestimo u paket. To je jedino što imam od Kim's Gang majici. Kupite majice kimsgang.com i dobijete Simbu šans. Jer treba nešto se stavi. Ajde, pomaži nešto, znaš da si došla. Glupačo. Ne treba da stavimo nešto ovde sigurno. Znaš šta treba da stavimo? Jebat. Ja kad bi čekao tebe, ne znam. Ovde, to bi mogo da stavim. Sad ćemo da ga stavimo ovde da spava, pa ćete ga upoznati detaljnije i bliže drugih dana. Na mom Instagramu ima kako smo ga, akcija, kako smo, šta se smeješ ti gađač da vam krvo. Stavit ću i u ovom videu te storije da vidite malo kako to izgleda. To će ovo, stavi ovo u kutiju. Hvala ljubavi. Ništa. Mnogo je mira, nešto mi je čudno, brate. Aj, evo te, ne sjeda se. Vidi. Simba. Znate tu scenu iz Lion Kinga? Ne, uzmi ovo. Napravit ćemo mu kućicu, Kim's Gang. Kim's Gang, kućica za mojeg brata Simba. Kim's Gang. Simba je dobio novi dom, dok ne krene da piša i sere po stanu. To je to, ovo je bila deo akcije spasavanja, spašavanja. A za ostatak ćete vidjeti kad bude bio veseo. Sutra, preko sutra vidjet ćemo. Vidjet ćete kako isprisa da se sesama, tako da. A mislio sam da mu dam ime Simba, a s obzirom da sam počeo da se svađam sa Međi, možda ću mu dati ime Međi. Da. Daj, moram da uzim. Čekaj. Ovo je mikrofon od kamere, veći od mačke. Vidite? Mikrofon, mačka. Mikrofon, mačka. To je to, drago mi što ste gledali video, mi se vidimo uskoro u novom videu. Srećan sam, imam ljubimca i to je to, čao. Baš je lepo izgledalo, a? To je bilo prekjuče, prekjuče uveče, to se rimuje. Danas sam kao ono, okej, ali sam juče bio baš smor. Tu noć je tu kod mene baš u kutiji i umro mačak. I baš sam se smorio, zato što sam ga uneo u kuću, ne znam ni ja, ovako da ga nisam ni uneo, ne bi ni razmišljao i to, ali sam ga uneo i to jutro, ono, spavao sam možda 2-3 sata, ono, ne znam, od 5 do kad sam ga, ono, video ujutru. Najsrećiji trenutak, bukvalno sinoć, kao to, naš, hoću, imam ljubimca, bla, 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 bla. I onda, samo odjednom, i moje raspoloženje, ono... Danas sam je okej, kao kažem, nisam mogao da stignem toliko da se vežem, iako sam dovoljno uspeo za ono malo vremena. Juče i prekjuče,
tako bez veze bio, ja ne znam, meni je non stop i dalje mi nije skroz ta glava u slici kad se ja budim i ja očekujem njega na nogama, ono, da vidim da hoće da se igra ili nešto, pojma, da ga iznesem, da se igram sa njim i brate, vidim njega onako kako leži i ono, ne diše otvorenih usta. Uf. Dobro, jevi, hoću da nabavim novog mačka, ali ne mogu odmah, rekao sam vam već, zato što sam se iznervirao zbog ovog, zbog Simbe, dao sam mu ime odmah, onda sam ga ja nosio u šumu, u zvezdsku šumu sa drugom, bukvalno brate mače, idemo da sahranjujemo ono, kilometrima daleko, tako da smo ga ja i drug nosili u šumu da bude ono ko negde van grada i to, a juče uveče mi je bilo toliko bez veze, nisam mogao spavam, bukvalno sam razmišljao o mačetu, možete da vidite moje raspoloženje od juče uveče. Prošao je ovaj odvratan dan, cijel dan sam bio smoren i bez veze. Bukvalno imam osjećaj da sam sjebao zdravlje poslednji dan, ono, smorio sam se baš kao da sam se vezao za sekundu. Zato što sam ono, baš imao u glavi, konačno sam presjekao, to je to, onako... I neko mi piše kao u fazonu, brate Kimi, kao uzmi drugog, usvoj drugog i to ne mogu sad usvojim drugog, zašto sam se smorio, iznervirao i ne mogu da uzem drugog. Sinac sam legao, ono, brate, i stavio ga pored sebe, ono. I jedan od ono sjebanih dana, ceo jebeni dan, ja razmišljam o mačku ko jeboga mačka. Ja razmišljam da li da idem da ga usvojim, da li ne. I kao uzmem i sve uradim i vedem ga tu i krenem se zezan sa komšinicom i... krenem se zezan sa komšinicom. Što današnji dan mi je toliko čudan, imao sam tako neke srećne trenutke i tako tuže u istom danu, koliko sam zbunjen, znači nosim ga u šumu da je negde van grada i buke, kažem se iznerviram se, u sekundi se iznerviram i razmišljam samo ono noćas, neka ga noćas ono nek spava pošto je zaspao prvo je kmečao, neka kmekao, imam brate i onaj šprit, ugaćava sam. Sam došao i video ovo, najviše se smorio. Ovo je špric ono što se daje hrana. I ovaj, sinoć je nahranjen, znači ti koji su nam dali, nahranili su ga. Nisam mogao da znam u kakvom je stanju, koliko je loše i to. I jebi, ali i da sam znao, ono, uopšte se ne razumem. Zatvorene su mu bile oči, valjda normalno za mačiće, ali mi je neko rekao, dao mi savjet da treba da mu otvorim oči, da mu ne bi neka, ne znam ja, konjuktivitis, ne znam ja šta je to, ali su mi objašnjavali. Onda sam mu sinoć otvarao oči u četiri, ujutru sam otvarao oči. Hoću da imam mačka, malog, kao ljubimca, jer to su mi omiljene životinje. Pa sam se sad mnogo smorio i ne mogu sad odmah da imam, nego ću ga imati, ne znam kada. To je to, laku noć, morao sam ovo da podelim, jer cijel dan razmišljam, cijel jedan dan ja razmišljam o mačku, ono. I sad sam iz gaća i iz kreveta teo ovo da podelim. Znam što lepo ko svi, ne volim više pse i ne bi imao ove probleme i ne bi se to jebi ga, barem nije ono umro na ulici, nego je tu ono kod mene u toplom, ono, ali nije kao novorođenče, mislim da je imao neko vreme već, ali bukvalno mi se stane u šaci. I tu noć je, znači, tu noć, ja više ne znam koji dan, znači to je isti dan. I sve ga lepo namestimo tu, mislimo to je to, sad se smirio malo, sutra ćemo ga vodimo kod veterinara i to je to, rešili smo stvari. I nismo rešili stvari, smori. Laku noć, ne znam ništa vam pričam, sam morao ovo da vam podelim jer sam nervozan, eto. Hvala što ste gledali ovaj video, bit će pozitivnijih. Počeo sam da dijelim ovo, pre nisam radio, onako neke trenutke moje. Nisam dijelio nikad, ono, kao internet i to, ali zato što sam već počeo da dijelim i onda svi pitaju šta se dešava. Počeo sam sa storijima i stavljao sam storije i vi ste komentarali se tamo i onda pitate i onda kad sam već počeo da dijelim, znaš, treba da ispričam do kraja šta se desilo, jebi. Da nisam dijelio prvi story kad sam vas pitao da usvojim, onda ne bih pričao ni sada o ovome, ali sad jebi ga kad sam već izdelio i ispričao. Prolazim kroz glavu slika ujutru, znači slika ujutru kad sam ja, ono, ga, znaš, i vidim ga kao, ono, nije preživo, baš, ne mogu da iz glave, uf, da izbacim tu sliku. Hoću da usvojim mačka, ne mogu odmah, zato što sam se iznervirao. Ja sam se tako zalepio u sekundi, jebote, zato što sam pomislio, to je moj mačak, to je mačak koji ja hoću da imam, jer ja dugo hoću da imam mačak. Ukolim sam iz gaća, iz kreveta. Teo da podelim ovo s vama i ono, vraćam se, ono. Videli ste, nisam se osjećao baš sjajno, jebi ga šta se radi, ono, bit će bolje, ali samo nama. Danas nisam toliko smoren jer, ono, hvala Bogu, ono, nisam imao toliko vremena da se vezujem kao što već rekoh. Sad mogu da razumem ono žene u PMS-u, zašto mi šalju kao... Brate, bukvalno promjena raspoloženja u toku dana, ono haos, zato što sam jučer bio, još sutra ćete vjerojatno to vidjeti ili preko sutra, bio presrećan,
Ali taj dan je počeo očajno i onda uveče kad sam došao opet sam se smorio. Tako da mi je dan ono mnogo čudan, znači bilo ono oscilacija, baš presrećan, pa onda ti dođe ono bukvalno ko da pred plač nisam ono, a ova drugarica komšinica ona bukvalno zaplakala zbog mačka tad kad sam je javio. I ovo što ste videli u prethodnom videu, ono bukvalno znači nisam mogao da spavam tu noć. Sećam se levo desno, razmišljam o slici kao pa šta, a što nismo ovako, što nismo onako i smorim se odmah. A jebem u miš. To je to, vidimo se u sljedećem videu, volimo sve. Nemojte da imate mačka, samo ćete da se iznervirate ko ja. I to je to. Ćao, vidimo se u sljedećem videu, Kim is gang. Kim is gang! Sad vreme je da odemo, ali hej, kažem ništa za to, jer uskoro se vidimo.